Dobrodošli, dragi Obrenovčani, dobrodošli u prvu epizodu Lokalkasta. Prošli put je bila pilot epizoda, tako da je ovo logičan nastavak, a to je druga, odnosno prva epizoda u kojoj mi je gost, dragi Aleksandar Đorđević, poznatiji kao Đokara, svima je tako poznatiji. Tako da, Đokara, dobrodošao u Lokalkast. Kako si? Hvala, bolje te našao. Evo, super, nije loše. A, vidimo, došli smo ovde ovako obojica u posttraumatskom poremećaju posle vikenda, što bi rekli. Tako je, 4 sata kao da je cik zore, ali dobro. Pa dobro, svakom muzičaru je 4 sata cik zore u suštini. Standardno. Koliko se dugo baviš muzikom? S obzirom na obzir, to je s godine... 7 drama. Pa da, 7 drama, 4 dana, ja mislim negde 23 godine puta 4 meseca, ne znam, tu izađe negde, sad ću ti kažem tačno, znači 14, pa boga mi, blizu 40. Blizu 40? Da. To je već ozbiljniji neki staž. Ali dobro, mislim, ne računam tu, ako me pitaš, mislim, tad sam počeo, ali nisam ja to konstantno radio, niti se bavio tim, imao sam prekide od po 10 godina i više, ono, potpune, apsolutne prekide, bez ikakve veze sa muzikom. Da, ti si inače profesor fizičkoj po struci. No, dobro, između ostalog. Između ostalog, i baviš se muzikom sa strane, što autorski, kroz svoj... svoj bend, tako reći, i što na način, što bi rekli, tezgaroški. Tako je, uzimanje para. Uzimanje para, jer ne može muzičar samo od autorskog i da živi, što bi rekli. Tako, kod nas. Od škole nema, leba. A pa dobro, ko je još leba od škole video kod nas? Sad, odakle... Švici su plate 12.000 evra profanima. Gde? 12.000 evra u Švici. U Švici. Gde je prosečna plata, recimo 6.000, tamo im je 12.000, pa ti vidi... Pa dobro, to je znači skoro kao kod nas. Evo, pa za malo. Za malo. 4 drama, bilo bi isto. Da. Da. I sad, ti si taj svoj bend, tako reći, kad si ga osnovao? 2011. 2011. je krenulo to. Odakle ti ideja za taj svoj žanr, tako reći, koji si... Pa pazi, ideja, evo ovako, ajde sad, to je neka duga priča. Svi hoće, znaš, kad si klinac, počeš da praviš neku muziku, jeli, po uzoru, ne znam, na ovoga ili onoga. Ja sam onako rastao nekom rokerskom okruženju. Slabo sam konzumirao narodnjake, što je bila neka greška u startu, mislim, jer danas ne delim više muziku uopšte na to. Samo se deliš na dobro i na lošo. Tako je. I ili poslije ću ti objasniti koje su prednosti jedne, koje druge. I onda sam rastavši u takvom okruženju i zadojen tim rokerstvom, rokerizmom, znači pokušavao pravim stvari u tom maniru. Pa onda na silu praviš reči, izmišljaš neke nesretne i polupatetične usiljene drame i elegije i tuge neke, razumeš? I onda kao praviš nešto, ali sve to ono... sklepano na silu, razumeš. Ali dobro, to je faza koju mora valjda svako da prođe. Da bi tek posle godinama se izbistrilo gde sam ja, ko sam ja i gde je tu moj prostor, razumeš? Da. Mislim, ako te to zanima, mogu ti nastavim, ali... Bože, naravno, zanima me. Dobro, znači, šta je moj prostor, šta je moja ideja? Znači, svi rade isto, jeli? Znači, cela muzika ti se svela i stilski i, mislim, muzički, žanovski, a i tekstualno na nešto već viđeno. Na ono, patetiku. I ne samo to, nego čak i govor neki koji nije, kako bih ti rekao, koji mi primenjuju, žargonski, kolokvijalni, nego to je neki formalni govor. I ta muzika, kad ti pogledaš gomilu tih reči, to je sve, ono, ne mogu, proseravanje, što se kaže, razumeš, ono, počeo od onoga Adila, ne znam ni komu je pisao reči, komu je pisao prvu strofu, komu je pisao refren, komu je pisao šta već, tu se vidi, to su reči koje taj čovek, recimo, nikada ne bi izgovorio u svom životu, razumeš.
da. Znači, pitanje je da li zna značenje pola tih reči, razumeš? Ali nema veze. Od kaže, meni je muka, uglavnom, to sam naveo kao primjer, razumeš? I muka mi je bilo od svega toga, razumeš? I jednostavno sam da rekao, da vidim gde sam tu ja, šta je tu istina, šta je tu realnost, razumeš? Niko, svi pričaju neke zamišljene, izmišljene, ono, ne je svi, ali 80%. Abstraktno, prilično, da. Nema ništa protiv i tog stila, a taj stil mora bude iskren, poput kako to radi onaj nesretni pokojni Balašević, da. Ovaj, to mora da bude u tom maniru, znači mnogo jako i mnogo iskreno, razumeš, ali to nije slučaj ni sa kim, razumeš, zato što ovaj piše mu veran strofu, Marija mu piše refren, Pera mu piše bridge i to tako ide, onaj mu piše muziku za prvi deo druge strofe, a onaj mu piše... Ali to po automatizmu ulazi u neku mašineriju koja... To su sve Frankenštajni, ova muzika. I neko to... Mislim, naravno, ima ljudi koji to mogu da koordiniraju i da usklade, naprave nekog manjeg Frankenštajna, da liči ovaj na nešto normalno, ali onda to i košta i da ti ne ulazim u sve to. Uglavnom, to je danas muzika bazirana po tom principu, razumeš? I zato poštujem i cenim isključivo autore tipa Bore Bajage i tog Balaševića i ima tu još raznih autora, odnosno čovjek je taj koji je napisao svoj tekst, izneo ga, ovaj, on stoji iza njega, doživeo ga, proživeo ga, uobličio ga, kroz muziku ga izneo, znači to sve na savršen način kako to već ovi malo pre imenovani autori rade. Znači, njih priznajem. Ostalo, ove Frankenštajne, ja ne priznajem. Eto, to sam teo da kažem. Dobro. A koliko bili dobri izvođači, tipa Čola i ovo, ali, brate, ako ti nisi stao iza toga, nego si interpretator, manja ti je vrednost, što se mene tiče. Manje te ceni. Eto. E sad, joj, aj ja mnogo pričam, pitaj me opet, slobodno nešto u... Da. Nastavi sa tim. I sad, u tom trenutku, kako si se baš rešio da praviš muziku koju bi ti ubacio u taj, ajde da kažemo, tu fioku žanra porno-folk, kako si ga ti nazvao? Da, pa porno-folk, prefiks bi značio ono kao tipa gola istina, ono necenzurisano, otprilike, razumeš? Tematski, kažem ti, niko ne obrađuje te neke stvari, šta smo mi obrađivali. Mislim, niko, ne mogu kažem niko, ali jako mali prostor je. Svi su, ponavljam ti, 90% je bazirano ovaj, na, eto, ome što sam ti pričao, na toj nekoj nesretnoj patetici i tim usiljenim ovaj, tugama, razumeš, i nesrećama, i patnji, i bolu. I ja ne znam što se ne ubiju više ti ljudi, ne mi jasno šta pišu. Idi, brate, ubij se, nemoj da mi pišeš. I šta sam htio ti kažem, ništa, krenuli smo, znači, sa tom golom istinom i počeli smo da eksploatišemo teme koje su u svakodnevnom životu, ima ih milijardu koliko hoćeš, a niko ih ne eksploatiše. Ne znam iz kog razloga, razumeš. Da. Eto. I onda smo se, eto, bavili tim nekim, da kažem, prostim temama. I dogovorili ste se, okupili ste se i krenuli ste da snimate pa, muziku. Pa, gledaj, da, uglavnom, gledaj, za žive svirke, bend je služio za žive svirke, znaš, u principu sam ja na mojim leđima, na žalost, moju nosio sve i autorstvo i tekstove i muziku i aranžmane i čuda i snimanja. I za video isto scenarije, režije, nažalost, malo sam imao pomoći, na moju žalost. Znači, zato sad sam i pukao i ne radim više 5-6 godina, nemam više snage, ono. U suštini, pa dobro, da, dosta se oko muzike svodi na neku ličnu inicijativu i na neki stvar, ako ima entuzijasta koji žele to da prate, a ako nema, onda uvati se sam i radi koliko znaš i umeš. Druga stvar, ovo sad kad je posle onog, ne znam šta se desilo to sa YouTube-om, kad je pre nekoliko godina, ne znam šta je bile neke optužbe za, ne znam šta je neka prava vlasništva, onda su me oni bacili u zapećak, ono, bukvalno onaj crni net, malte ne, ovaj, tako da, nema me, ti ukucaš ime pesme grupe, možda je nađeš negde, da iskroluješ negde 30-40 dramova i tek negde na 600 litru i drugom danu ti otprilike možda me nađeš. I sve je to negde oko 300 godina. Tako je, da se veriš. Tako da,
ovaj, nemam ni taj neki medijski ovaj, prostor, pa sam malo posustao. Ali dobro, u principu, ono što si imao glavno, ja sam rekao. Ali da, dobro, nije da sam ne znam za tebe, recimo, ja radim u Beogradu na kardiohirurgiji, dosta mojih kolega zna za tebe i pitaju, znaš ti Đokaru iz Obrenovca, rekao, slušali su tvoju pesmu, recimo, ne bih hteo da te smaram i tako dalje. Ima ti... To što si sad rekao, to mi je rekao milion ljudi na raznim mestima, znači to je tačno, našli su se ljudi, dopalo im se, znači to je, eto, dobro, mislim, dobro, drago mi je da te pesme služe nekog da zabave ili da ga nečom pouče, u svakom slučaju da imaju neki smisao, da imaju neki svoj život, da imaju smisao i razlog postojanja, razumeš, sad da li sam ih ja napravio ili veram, to je nebitno skroz je. Da. Eto, čisto da znaš. Sad, zašto si ti rekao, nažalost, kada si spomenuo slušanje narodne muzike, da nisi Aha. jedno vreme slušao narodnu muziku, nažalost? Pa, gledaj, sad ću ti reći. Opet, to zavisi, to je onaj rani period ovaj, gde ti formiraš svoju ličnost, tražiš se, ti si sad klinac, osmi si, sedmi si razred, i sad vidiš, hajde, oni su, ne znam, kao oni prave neke grupacije njihove, tipa obučeni su lepo, oni su, ne znam, šminkeri, ovi su siromašni, oni ne mogu da dođu do para i oni sad moraju silom prilike da budu hipici, jebi ga, da nose odrpanu odeću, ne zato što oni to vole, nego da. Zato što nemaju izbora, znaš, i onda oni idu na drugu stranu, oni su hipici, imaš neki, ne znam, koji samo uče i bave se time, oni su učenjaci, štreberi. Uglavnom, eto, tu u tom periodu dolazi do tih. Kažem ti opet, ja sam sticajem okolnosti živeo pod tim nekim društvenim uticajem da je sve što dolazi sa zapada, da je to fenomenalno, da je to atraktivno, da je to... Mislim, što jeste bilo u tom trenutku, ovaj, jeste, to je bio neki te godine, 80. su bile, kako ti kažem, vrhunac, i roka, i uopšte rock'n'rolla. Da, pop, tu je bio neki epicentar, da. A da, to, i otprilike imalo je nekog smisla to sve i govoriti. Narodnjaci su bili, ali eto, kažem, ja nisam sticajem okolnosti bio zadojen njima, već ovom suprotnom stranom, znaš. I tu sam izgubio, sa moje muzičke i tehničke strane, dosta sam izgubio, jer u tom periodu najbolje usvajaš sva znanja, a ja nisam taj period iskoristio, nego sad moram kao mator konj da učim da to radim, te tehnike da učim, i teško ih, to prvo treba ubaciti u glavu, da ti na nesvesnom nivou ovaj rade, a sad je malo kasno za taj period, ali nema veze, ne predajem se što se toga tiče. Da. Mislim, ako si me to pitao. Da, da. Znači... Pa mislim, narodnjaci generalno za sviranje gitare su dosta komplikovaniji ritmički od roka, čak se i akordi drugačiji ne koriste. Ne samo, uopšte, mislim, doći ćemo i do te teme, ako te uopšte zanima to, šta je, u čemu je razlika između rock'n'rolla, roka. To oni kad kažu rock'n'roll, oni po tim podrazumevaju gomilu toga, razumeš, gomilu pravaca, ali uglavnom mislim na taj zapadni ovaj, pop-rock stil sviranja. Znači, da. Ovaj, izvini, prekinuo sam te, ako si mislio nešto da me dalje... Ne, ali dobro sad, da li ima smisla uopšte danas deliti muziku na rock muziku, pop muziku, narodnu muziku, folk? Ima smisla u smislu svaka ona ima svoju osobenost, je znaš. Da. Ovaj... Ali danas nikad više muzika nije ličila i na jedna na drugu u suštini, možda da li po kvalitetu i nekako se rađaju i neki novi žanrovi, neke nove stvari koje su specifične, karakteristične i koje... Joj, sad me, da ti kažem, ne bi se složio da ima tog nekog fusiona što ti kažeš, ne, mislim, imam mešavine neke, pa ja radim neku vrstu mešavine, uzimam najbolje, znači, onaj čuveni eklektički princip, uzmi samo najbolje od svega, da. Tako sam učio i da sviram i da pevam, znači, uzimao sam samo najbolje i primenjivao na neki svoj stil koji je iznikao iz toga, ovo, eto, po tom principu sam radio i po tom principu isto muziku vrednujem, razumeš? Da. Mislim, ima i u narodnjacima Krševa, ima i naročito rok muzici Krševa, eto. Naročito rok. Ma da, evo ja ću ti objasniti, to je i razlog propadanja te vrste muzike kod nas. Nekoliko je bitnih razloga. Jedan je taj što, vidjet ćeš, jedan prosječan narodnjak, znači harmonikaš, klavijaturista, prosečan,
pazi, prosečan, je bolje jedno 80.000 puta od prosečnog gitariste srpskog rockera. Tako je. Po svakom pitanju, po znanju. Tako je, muzički potkovaniji. Tako je. Znači, iako su oni u moje vreme govorili, ja, ona seljačina, enoga tamo, power, smrdi, enoga tamo, on dečko narani svinje, jeste, ide narani stoku, živinu i ode kući i prosvirava skale. Jeste on seljak, brate, ali on zna sve o muzici, razumeš? A ti, jeli genije bogom dani, koji piješ od ranog jutra, drogiraš se i namrljaš se i sad misliš da si ti bogom dan samo zbog toga što si ti to zamislio. Ne vežbaš svoj instrument. Ne znaš ni da držiš gitaru, razumeš? E, to je bio problem koji je nastao još tad i koji je eto ostao do dana današnjeg, manje više. Manje, sad se gubi, ali onda je bila ta velika razlika, velika razlika. Znaš. Tako je. I onda ovi prave te neke budalaštine, šudari onu žicu, ne zna ni šta radi, razumeš? I, ali on misli da je on kao Picasso bacio ovde farbu na platnu i sad misli da je to proizvod neki ono od samog Boga ovaj spušten na zemlju, razumeš? I takve budale su. E, sad nije problem što su oni to radili, je znaš. Tako. Što nisu vežbali, što se nisu bavili muzikom, nego je problem što su takve forsirali glavni mainstream mediji, ovi srpski. Što ovi radio stanice, što TV stanice. I dan danas to radi. Znači ti ćeš vidjeti gomilu, bre, bljuvotina, ono, od 6,5 drama i 7 litara, koje ne znaš ni čemu služi, ni šta znači. Ne znaju ni autori čemu služi to. Ne znaju ništa, razumeš? Vidi se da stoji iza njih potpuni haos i beznađe i besmisao, razumeš? Ali glavni mainstream, oni puštaju te kao alternative, kao to je sad fora. A ponavljam ti, ne da oni ne znaju šta znači, nego sami autori ne znaju šta znači. Da. Dok s druge strane, narodnjaci imaju, zbog toliko količine svirki koje imaju takav kontinuitet i svašta nešto, oni neprestano sviraju. Vratit ću ti se narodnjaki, ali znaš što je još problem? Što pritom postoje odlični rock bendovi sa odličnim muzičarima i odličnim autorskim pesama, pritom oni su bačeni u zapeće kod tih istih tih koji prave one emisije kao bunt, kao oni bune. Oni treba protiv sebe da se bune, brate. Razumeš? Protiv sebe, treba da se samounište, razumeš? Zato što su oni to instalirali, taj sistem da alternativa ide ispred mainstreama. I ljude koji vrede, bre, kao koji su zmajevi, razumeš? Oni su ih bacili na dno, razumeš? Da. Na dno, ne možda čuješ, ba. Evo ti imam drugari, onaj Rock Bulevar, evo ti ovi moji Đačić i Buca, kako se zove, nije bitno. Njihove to su, bre, i pesmetine i muzičaretine, bre, razumeš? Ma da, njih, ja ne znam, razumeš, niko, moraju oni na silu nešto se upinju da bi dobili nešto jadnog medijskog prostora, razumeš? Umesto da uvate te ljude da ih ne skidaju sa medija, razumeš? Tako je, ali dolazi se onda u pitanje da li u suštini onome što, čemu mediji služe i onome za što medijski prostor zauzima treba u suštini neko ko radi dobro svoj posao. Odnosno ko svira dobro muziku. Da li to medijima u stvari treba, da? Pa čuj, da su ovi doneli nešto drugo, da su doneli, oni su samo doneli dramove, jebote, razumeš? Ništa sem dramova i na neki način podcenjivanje rock muzike u nekom mainstreamu. Da ljudi koji generalno ne slušaju rock podcenjuju rock muziku na osnovu toga. A ima jako dobrih muzičara u alternativnom, po znacima navoda, svetu, što bi ti rekao, zapećcima, koji ne mogu da dobiju prostor samo zato što su izabrali lošim sistemom ili kako god ljude koji to ne zavređuju. Da li je to tako ili je generalno imaš neko svoje? Pazi sad, ja ne znam, nisam te baš sjajno razumeo. Ajde malo kraće, znaš, moj mozak nema taj kapacitet. Dobro. Samo malo kraće. Da, u suštini, mediji... Rano je jutro. Medijski, da, o 4 popodne. Ajde. Medijskim prostorima, medijski prostor ne dobijaju ljudi koji to zaslužuju. Tako je, dobro, to smo ustanovili. Znači, to smo ustanovili. To smo ustanovili, to je i sad, bro. To je istina. Ali to nekome odgovara da bude tako. Dobro, mislim... Da li je to tvoje mišljenje? Da je zbog toga upropašteno? Zbog čega su oni to radili? Ja ne znam. Da. Ja nemam pojma. Nemam objašnjenja. Jer to su ljudi koji su navodno rasli na toj nekoj klasičnoj rock sceni, razumeš. Nikad se nisu
ja verujem lično, da li su, mislim, lupam, ne poznajem te ljude, ne znam odakle je to poteklo, uopšte mi nije jasno, ovo, ali mi je vrlo jasno da je to najvažniji uzrok propadanja, osim uz ovo što sam ti rekao. Ponavljam ti, oni imaju pravo da ne znaju ništa, imaju pravo da lupetaju, razumeš? Ali ovi koji ih promovišu nemaju pravo, mislim, sad imaju i oni pravo, ne znam, eto, razumeo si. Da, da. A narodnjaci, šta je, šta su ste, dok je to tako rock'n'roll propadao, što bi rekli, rekli smo narodnjacima koji u suštini... Gledaj, gledaj, ono što je bitna razlika u ta dva stila, mada sad i ovi, znaš, pošto se otišu u neku hiper produkciju, razumeš, i narodnjaci su izgubili smisao, ali ono što je bilo ovaj, vrlo, kako bih ti rekao, osobeno za njih, naročito u to doba kad su nastajali i kad su vodili borbu, jeli, sa ovim ekstra modernim i ekstra popularnim za to vreme ovaj, rock, pop izvođačima, oni su bili daleko iskreniji, razumeš, ono što sam ti rekao, to se oseti, to se čuje. Neka on jadnik izgleda nesretan sa onim glasom iz pećine, razumeš, ruralnim onim zavijanjima, ali vidi se da on peva iskreno, razumeš. I onda su ljudi, vidjet ćeš dan danas, zavoleli te baš nesretnike koji su stvarno ono za ono vreme, znaš ti kao ti si gospodin, šta je ona vidi, ona je došao bre iz pećine, a lauči nešto zavija, razumeš, i ti si zbog te neke spoljne slike više stao na stranu ovih kao, jeli, urbanih. Ovaj, međutim, oni su, kažem ti, opet stajali za svoje suštine, bili iskreniji u izrazu, i zato su i posle, a da ne govorimo u tehnici, u sviranju, poznavanju muzike, to su, kažem ti, razlozi zašto su oni isplivali i pobedili. Da, ono, muški. Teško porazili, tako razumeš. Je. Pregazili. Jest. Da. Usmrtili. Ali to je ono što je meni, na primjer, recimo, ne znam koliko si upućen u romsku muziku, koliko je meni romska muzika zanimljiva, koliko oni to vole, koliko oni to dobro rade, zato što rade od malih nogu. Da. Či dete ne zna viljušku da drži u rukama, ali su mu violinu dali, ubija, recimo. Ubija, ko ovi naši ovde iz Veprovice, znači, ubijaju kako svira. Nećeš ti naći primjer da neki iz grada ustane i da svira od ranog jutra, uveš, to je jedan u milion, razumiješ, zato ti kažem, u proseku su mnogo jači. Da. Razumeš. Ali eto, kažem, a ne samo što su jači muzički, nego što su i iskreniji, bre, razumeš. Druga stvar, narodnjaku, ako bi dali da svira rock muziku, on bi znao, a rockeru, ako bi znao dao da svira narodnjak, retko koji bi znao. Dobro, sad to, znaš, ono, to je sad diskutabilno, nema veze. Pa ne, mislim, retko dobro, koji. Dobro, okej. Okay. Pričamo onim rockerima koje ja poznajem, generalno. Sad, neću da ti protivurečim, ako ti kažeš tako... Ne, slobodno, znači, slobodno. Ne, pa dobro, neću. Di diskutujemo. Ne znam, nisam razmatru to je zanimljivo, to što si sad rekao, trebalo bi videti, znaš. Da, pa trebalo bi dati možda da neki suk. Pazi, sigurno bi pre ovaj narodnjak naučio, ali to je za njega dosta prostije, razumeš? Tako je, ti nemaš prostije. Po automatizmu Thriller, što je prostije. Tako je, a ovi ukrasi, milion ukrasa, ti nemaš frazu jednu od dve sekunde da je bez ukrasa, razumeš, kod nama, to je sve natrpano, to je malo, ono, mora prvo da se uvo naštimuje na to, da ti naučiš to, da čuješ tako, razumeš, ali verovatno si u pravu. Ne, na primjer, poznavao sam moj bivši profesor muzičkog, on je u Zmajevoj školi, to je čovjek koji je znao da svira sve. To je bio stvarno dobar muzičar od narodnjaka, ali je roker inače po opredeljenju, ali čovjek muzički obrazovan. Ja ne kažem za muzički obrazovane ljude koji znaju stvarno i poznaju svoj instrument, što se tiče rokera. Ali oni ljudi koji su na neki način naučili da vrte 4-5 akorda, teško da bi došli u tu situaciju da mogu dobro da odsviraju narodnu pesmu. Slažem se. Drugo, vidjet ćeš, sami ritmovi u rock muzici su jako ograničeni, mi to zovemo onako kolokvijalno cigla maltera, znači onda samo ovako radiš glavno, to je to, razumiješ. Nema lepršavosti, naročito za moj instrument bas, to je ono, uzmeš ovako trzalicu i biješ kao debil, razumeš, ponove kao teletabis, ovako radiš i pomeraš prst malo ovako, to možeš i nogom da osviraš, mislim, razumeš, takav je stil. Mislim, okej, sve to ima svoje mesto, razumeš, kažem, ali ovaj, stilski i tehnički je onako dosta nezanimljivo posle određenog vremena. Ti ne možeš, sve je ravno, samo ako kucaš i tako. A ovo je lepršavo, naročito njihove rumbe, orijentali,
Znači, svašta, ima milijardu ritmova, čak i ovi nepravilni. Sedam osmina i ostalo. Tako je. Znači, da. Mnogo je, mnogo luđe i zanimljivije, znaš, ono. Lepše, lepršavije. Mislim, neuporedivo. Ako da. Si iskren, shvatit ćeš to, ono. Da, razumem šta. Naravno, ako si muzičar, vidjet ćeš. Nisam muzičar, ali mogu da pogledam. Dobro. Ali voliš da pogledam. Sram te bilo. Pa dobro, ti si završio medicinu, šta da? Da. Ona ništa, to je ono službeno, dobro. Dobro. Da. I sad, šta sam teo da ti kažem, sad tezgariš ovako, sviraš. Tezgarim, ja. Čuješ valjda, čuje se. Čuješ, čuje se ta prljavština u glasu svakoj reči. Da sam na kraju snaga. Dobro, kako izgleda to, kakav je osjećaj tako svirati, jel dugo to radiš ili ti je to u zadnje vreme ovako nadošlo da možeš? Pa znaš šta, uvek sam radio s nekim, sa ovim ili onim u nekoj band varijanti ili u dvojka, trojka, ali u principu nisam uspeo da nađem neki zajednički jezik je, sa tim mojim saradnicima u svakom smislu, razumeš, i onda mi je najlakše ovako sam, znam zašto radim i znam šta radim, razumeš. Tako da, eto, odlučio sam se najteži, ono je najgori vid, a vidim da me onaj od zgore uvek šalje da idem sam, razumeš, uvek me šalje da idem sam, jer ceo život ja moram sam. Ni na kog ne možeš da se osloniš, ni malo. Bar u mom slučaju, I onda sav teret nabaciš na svoja leđa i kreni burazeru, jer znaš da ti nema nigde pomoći. Znači, boravi na sve okolo, kreni sam svojim putem uzbrdo sa teretom. Sa sve kamenom. A dok li stigneš, brate, jer druge ti nema. Drugačije ne možeš da dođeš ni do pola tog puta, razumiješ? Da. Tako da... I sad, kakva su iskustva? Svačega ima u kafanama, jel ovako? Kafanama, pa dobro, ima, pa naravno. Sad, ja sam gledao ti svoje, mislim, bio sam na određenim tvojim svirkama, ti svoje svirke, muški guraš, moram da ti priznam. Znači, od početka do kraja. Nisam naučio za sve ove godine da se štekam, da nađem neki modus, da ja to radim na pola gasa. Ne vredi, odmah se čuje, odmah osete i odmah počne ljudi da se smaraju. Znači, ne vredi ti, uvek moraš da odeš i da izgineš do kraja, jer, kažem ti, posle te neće ni hteti. Ako vidi da radiš, a vide odmah da radiš na pola gasa, da se štekaš, a ćao. Da. Razumeš? I to mi je, nažalost, više volio da manje radim, da uzmem više para, ali nema, mora da izgineš, mora da izgineš. Nije sporno, ja mogu da izginem jednom, dva put nedeljno, razumeš? Ali nekad imam obaveza, naročito leti, onda gineš po 4-5 puta i to onda više nema smisla, znaš, ono, više muzika ti se zgadi, a ne da uživaš u njoj, je, znaš. A i ne možeš, ovaj instrument je najgori od svih, tako. Nema rezervnu žicu, jebi ga, znaš, nego tako. Moraš budeš da živiš, ono, da ćutiš, da spavaš, da, ne znam, se baviš sportom, da bi to održavao u nekom optimalnom nivou, a čak ni to ne vredi kad ti prođu godine habanja, cimanja, razumeš, tako da... Žao mi je što zavisim od ovog najgoreg instrumenta, razumeš? Da. Što on, shvatiš? Razumem. Pukne žica, zamene žicu, pukne klavijatura, ti kupiš drugu. Pukne razumeš. Glas, šta ćemo, kako ćemo. Tako je, ti Mati. Si laku noć, doviđenja. Na pokojni Ciga Berić koji je bio ono pevačurda sa onom glasurdom, kao lav onaj... Je imao glasurdu i jadnik kad je dobio taj neki, ne znam da li je dobio rak grla ili šta je već. Zamisli čoveka koji živi od toga, koji u to ono sabija, razumeš, da dođe tu fazu, da ne može da priča, da ne može ništa. I onda, razumeš, kakav je to ono potop. To bi bilo kao gitarista koji izgubio ruku, taj tako neki je, princip. Tako je, mislim, grozno se to, nećemo pričati o tome. Pustiti. Da. Daj da pričamo o Veranu, bre, i slično. Ima koji stimulišu ove mlade snage da i promovišu. Pa, hvala Veranu na ovoj, na ovoj prilici da razgovaramo svi mi zajedno. Kuda je Veran bio na mestu tih što vode te emisije, ona je bunta. Pa Veran bi napravio revoluciju, brate. E. Pa svi bi dolazili ovdje celog sveta, ovdje na naše festivale, da gledaju naše ove, razumiješ? Ali, nažalost, ništa, eto. Dobro, kako se zove, Đokara, ništa, gde sviraš ovako inače sad?
sviram po najvećim rupama i jazbinama koje mogu da postoje na svetu. Šalim se, pa ono, to su tako neke jazbice. Imam tinitus, imam kočenje vrata, imam levi bubreg, kamenje u levom bubregu, imam lumbalni pršljen, znaš, hoću ti kažem, havarisan sam, tako da biram male lokale sa što tišom ozvukom i sa što više... Da je plaćeno, što je, eto to, znači što manje rada, što više... Što više para. Da, ali kažu ti manja mesta, da mogu da preživim to. Znači. I je li ima para danas od rock'n'rolla? Ima, čuti. Nije to rock'n, pa ne radim ja rock'n'rolla, samo radim da, sve. Znači sve sad. Da, ove moje pesme sam malo, ljudi me kritikuju, sam ih zapostavio, ono, ne pevam ih na svirkama, ali zaboravim se. Nije to taj fazon, znači kad uđeš u neki fazon, mada ih i osviram, traže nas i pa na kraju moram. Razumeš, ali eto. Dobro. Malo su fazoni, ne jašu se, dobro. Dobro, ništa, meni je drago što si se odazvao mom pozivu i što smo se ovako ispričali, što bi rekli, vezano dobro. Za muziku i za... E, a reci ti meni, gde si ovako lepe šolje nabavio? E, pa, ne znam, to je, kako se zove, jedan gospodin pekao u peći. Sjajne su, a ja bih te zamolio da mi pokloniš jednu, ili bar ja ću ti platiti. Volim iz ovako lepih šolja da pijem kafu. E, dobro, nabavit ćemo jednu. Hvala ti puno. Važi. Ništa, ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj podcast. Mi ćemo ovde prekinuti, a vi lajkujte, subscribeujte se i sve što ide uz to. Podržite nas da bi moglo ovo što više ljudi da vidi, da bi smo ovo moglo da traje što duže i što više i što zanimljivije i tako dalje. Vidimo se. Ćao. Rezo.